Problemi su došli do prodora vode u tri bunara. Bunar 39 na Bulinim vodama je bio potopljen metar, metar i 20 i tu je problem izvršio još jedna situacija da je elektromar bio u vodi, tako da su morali da isključimo još sedam bunara koji nisu bili u vodi sa kojima nemamo nikakvih problema. Tako da smo imali samo 39 litara u sekundi. Kubršnica se malo povukla, odnosno ti kanali koji su na Bulinim vodama se malo povukli, tako da smo uspeli da priđemo u bunaru, vode su opale, tako da se elektronomar nalazi iznad nivoa vode i uspeli smo da u 8 časova da pustimo struju na deo Singera i deo Bulinih vode i uključimo za sada tri bunara. Tako da smo dobili još 30 litara u sekundi, tako da sa izvorišta Bulinih voda i Singera sada imamo 70 litara u sekundi, Rudina 10, i stranično dolazi 29 litara u sekundi, što je mnogo popravilo situaciju. Očekujem da ljudi su na terenu, da uključimo još tri bunara i da već stabilizujemo polako situaciju. Naravno, imat ćemo i ovog dana restrikcije, sad sve to, pošto su rezervari prazni, ali imamo veći dotok vode, tako da ćemo brže da punimo rezervare u fabrici vode i da onda prepumpavamo na R1 i na R3. Kontrola vode se naravno obavlja, mi smo preduzeli sve mere, kada se to juče desilo u 6 sati ujutru, mi smo isključili te bunare gde je voda prodrla i zvali smo inspekciju, sanitarni inspektor iz Smedereva je juče bio, uradili smo zapisnik, konstatovali da smo sve uradili onako kako je trebalo da bude, da smo brzo reagovali. Nažalost, imamo iskustva i iz 2014. i 1999. godine, tako da smo odradili onako kako sve treba da bude. Jutro smo se čuli sa Zavodom za javno zdravlje, ekipa njihova je već stigla, na putu je bila, tako da će oni da odrade ova dva bunara prvo da se tu konstatuje kakva je situacija, da se uzme uzorak. Bunar naravno 39, to će biti tek kasnije kad se povuče voda, ne verujem da će to biti za jedno, dva, tri dana. Tako da će naravno uzeti uzorke i imat ćemo rezultate. Kada oni budu dozvolili da se ti bunari stave u funkciju, tad ćemo ih i uključiti u sistemu.